56 sam inače u boksu, 15 godina sam bio u amaterima, prošle godine u oktobru sam potpisao zvanično profesionalni ugovor sa Balkan Boksingom, sa Darkom Popidom, svojim menadžerom i sa Nenadom Borovčaninom i evo već neki godinu i nešto dana kako uspešno idem ka vrhu i napredujem i nadamo se boljom, sledeća godina bi trebalo bude moja, 2013. Znači, jedan, otprilike mart ili april bi trebao bude jedan od napada na neku od titula, znači, tako da vidjet ćemo sve kako bude bilo. Cilj mi je da boksnem za neku što jači titula, da jednostavno dođem do tog nekog vrha u tom svetu boksa i da ostavim neki trag iza sebe i to mi je neki cilj i to mi je neka moja namera u životu i ići ću ka tome, jer jednostavno želim da ovaj sad trenutni period da iskoristim maksimalno, jer planiram naravno u skorije vreme da uđem u penziju što se tiče bavljenja sportom, tako da ću potruditi se da naredni taj period koji mi je u planu da iskoristim maksimalno i onda korak po korak. Šta je promenilo sve u tvom životu od potpisivanja ugovora, kada je u pitanju karijera? Pa puno toga, jer amaterski boks iz godine u godinu je sve bio lošiji i ta jedna, znači ta zvanično prva liga i sve je počelo da se gasi, jer jednostavno nije više imalo novca, nije imalo ni samim tim nije bilo ni satisfakcije ništa, nego jednostavno ko je bio u reprezentaciji mogao je da se bavi boksom, a ko nije bio, mogao je da boksuje tu neku regionalnu ligu, ali već to nije više to bilo to. Tako da, ja sam inače boksao tada u amaterima, boksao sam 2 lige, boksao sam i u Bosni, koja je bila ta prva savezna liga, a u Srbiji je već ugasila se ta liga i onda bili su ti regionalni mečevi i bili su prvenstva države gde sam ja stalno učestvovao. Sreće moja što sam i bio u reprezentaciji dugo godina, pa sam boksovao i međunarodne turnire i bio sam na evropskim svetskim prvenstvima, prezentovao Srbiju i mogu da se ponosim sa tim što sam bio reprezentativac i državni stipendista.